Kaća i mačka. U jednom selu živjela je jedna mačka. Mačka je išla sa svojom vlasnicom Kaćom. One su šetale šumom, ali nisu znale da iza njih je išao zloban vuk. Mačka se okrenu i vidjela vuka. Iza njih mačka brzo reče Kaći: Kaća, vuk ide iza nas, beži. Kaća je bežala najbrže što može, ali nije mogla da trči kao vuk. Vuk je uhvatio Kaću, mačka je zvala u pomoć i naišla je na čarobnog konja. I konj joj je rekao: idi kod psa Džekija i uzmi zlatnu jabuku, ali pazi se zlobne lisice Mire. Naići ćeš na ptičicu po imenu Slavu i pomoći će ti da nađeš psa Džekija. Mačka je trčala i naišla na lisicu Miru. Lisica Mira je pitala mačku gde ide, a mačka nju je odgovorila: nigde, malo šetam kroz šumu. Mačka kaže dobro. Mačka je nastavila da trči i naišla na ptičicu Slavuja. Ptičica je rekla gde da ide. I mačka je našla psa Džekija. Mačka je rekla šta se desilo Kaći i pas Džeki joj dao zlatnu jabuku. Mačka je odnela čarobnom konju zlatnu jabuku i konj joj je ispunio želju i Kaća se vratila kod mačke.